VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Poštovani gledaoci, evo, završavaju se finalne pripreme za veliki spektakl koji će nas zaista dočekati ovo ljeto. A dva dana enormno velikog broja izvođača koji će se okupiti ovdje na platou Skenderija. Izuzetna mi je čast da sam u društvu gospodina Kike Alessandrića. Dobar vam dan. Dobar dan svima. Nije vas dugo bilo u Sarajevu kao pilote u ovako velikom ambijentu? Pa, u tako velikom ne, ali pa bili smo ovdje pre 2-3 godine, smo bili baš u domu mladih. Prethodno smo bili u Fejsu, ali pravi trenutak čini mi se sred leta, divan ono povod, festival koji traje 3 dana i ja baš volim Sarajevo u sred leta, to mi je nekako uvek, još kad sam bio mali pa sam išao dole u Brela, nekako mi uvek Sarajevo ostavilo taj utisak, te žege koja kad je pravi letnji dan nešto zaista lepo. A ovo je nekako ko All Stars NBA ovaj festival, obzirom da je okupio najveća imena jugoslovenske muzičke scene. Ima li, pošto ste vi pripadate toj generaciji koja nekako započinjala svoje karijere u Domu mladi, mjesta pored kojeg će se držati veliki festival, ima li nekog throwbacka u tu mladost sa ekipom kojim ćete ponovo svirati? Pa kako da ne, objektivno to su ljudi sa kojima em se družimo celo života, em nešto stalno imamo interakciju jedni sa drugima i lepo je da se posle toliko godina opet nađemo na tom mjestu. Praktično smo i počeli u Sarajevu, nama je prvi spot i prva pesma Ne vori dole počela Steva iz Sarajeva. Boris i Tucko su tad radili rock and roller i to je sve počelo da. A recite mi, evo, piloti su aktivni poprilično, diskografski tu su sada, nekako je trend izdavanje singlova, što je i normalno u današnjem vremenu interneta i svega, ali ste ostali dosljedni svom nekom zvuku, iako je on dosta promjenljiv od prvih albuma i dalje na prvo slušanje se poznaje da su piloti. Koliko je to izazov? Pa jeste, evo, ja sam, upravo danas puštamo jedan singl koji se napravio duet, u stvari sa Alenom Islamovićem, koji ne reflektuje ono što će biti na albumu koji izlazi 1. oktobra, za PGP i za Kroaciju, koji možda najobjektivnije prikazuje nekih zadnjih 4-5 godina moje karijere, evo šta radim. Imam 17-18 pesama, kao Johnny Štulić nekad, sve što imam stavljam na ploču. Ne znam da ću nešto da izbacim, ali u svakom slučaju puno neke muzike, dosta nekih dobrih prijatelja gostiju, ima Italijana, ima Engleza. I eto, to će tek čini mi se sljedeća godina biti vezana za tu novu muziku. A ovaj festival svirat ćemo ono, uglavnom pesme koje ljudi znaju na način koji sad to radimo, koje je pomalo drugačije od onog što smo radili kad smo bili klinci, ali i pre 10 godina. Ovo je onako neko lično pitanje o ovakvi festivali gdje nastupate sa nekim svojim prijateljima, kolegama, nekim mlađim izvođačima. Da li on proizvodi neki poseban adrenalin, da li se tu možda osjeti neki, blago rečeno, takmičarski duh i možda, da li je možda izazovnije nego kad imate solistički koncert? Pa svakako jeste, zato što je, ma lepo je kad se svi skupimo na gomilu i to su ti, ajde kaži, mi smo deca Woodstocka, mislim, taj feedback od Woodstocka je udario i nas pa smo počeli da sviramo. I odrasli smo na tim grupnim lepim koncertima gde je sve uz osmeh i ja to volim, a sama konkurencija, pa mislim, svi smo već toliko preživjeli svega toga, tako da toga više nema. Ali u svakom slučaju ja živim za dobre albume mojih kolega. Volim kad naprave dobru pesmu, uvijek zovem, čestitam, podržavam uvijek i mislim da to je jako lepo. To nas je nekad 80-ih guralo napred. Dobre vibracije i dobre pesme su nam bile uvijek izazov. A recite mi, nakon toliko decenija rada, toliko diskografije za vas, što za pilote, što za druge autore koje ste radili, odnosno muzičare, odakle ta inspiracija i koliko je ona zapravo bazirana na iskrenošću, koliko je možda to jedini pravi izvor za inspiraciju pjesme koja traje duže vremena? Pa ja nisam otkrio drugi recept. Ono što je kod mene preživjelo, to je ono nešto što je zaista izašlo iz te neke, šta znam, nekog stanja svesti koje te natera da pogledaš, pročitaš neku knjigu, da ti neka kuglica iz svemira padne na glavu da napravim pesmu. Šta znam, eto, i sam sebe čudim da u ovim godinama, posle toliko pesama, opet napravim 17-18 pesama koje su mi drage. Znači, onda, u svakom slučaju, ako si aktivan, kao i bokser, dok se biješ po ringu, ti još uvijek imaš šanse da nekog nokautiraš. Tako da i mi smo ti takvi. A nema žive kod me, ja nikad nisam volao da živim na toj onom, u rikvercu, u prošlosti. Mislim da je najvažnije za to da pravim nove pesme, da,
da držim taj kontinuitet svog stvaranja i onda čini mi se sve ima nekog smisla. Ja sad, šta znam, nekako se ne bi dobro osjećao da sad samo sviram pesme iz 80-ih, a da nemam šta sad zadnjih 10 godina opet 4-5 albuma. Tako da, eto, to je to što me održava nekako, što bi rekao opet kad se pominjem Marijana Beneša i boks. Pitao ga, čovječe, što boksuješ, bre, izgubio si oko, bre, kako bi, otkud znam, eto, idem. Autopilot je. Autopilot ide nešto. Ima li razlike u pristupu, u emociji, kada pišete za svoj bend i za druge izvođače? Da li postoji neki različit pristup? Pretpostavljam da je teže malo pisati za druge, ne znam, ispravite. Pa jeste, uvijek, ja sam se trudio da nikada ne napišem pesmu za drugog, a da nije baš namenjena tome. Nekako u glavi sam i za Marinu Perazić, i za Viktoriju, i za Čolu, i za, ne znam, za sve te ljude sam pravio baš onako, što kažem, šijem po meri. Kasnije, dok sad to već jako slabo radim u principu i ne toliko puno, ali sam uglavnom radio sad za italijanske tenore, što je za mene, mislim, jako čudno. Sam radio sa Andreom Bocellijom pesma Not in Sony, koja je, šta znam, nekako sam je skrojio za njega, čim je čuo, njemu se to tako i dopalo i tako smo i snimili. Onda opet radim sa Markom Fernetim, koji je sad mlađi, taj neki italijanski tenor, ali opet sam prvi put u muzici gde nekako nisam nikad bio u klasici. Volao sam klasiku da slušam, ali ne, pošto i ne znam note, onda je to jedan čudan spoj svega i svačega, ali tako, kao što je sve u mom životu, po neki put sve čudno, pa je tako i ta saradnja s italijanskim, ajde kažem, klasičnim pevačima, nešto što je novo. I onda ja iznalazim neke melodije, neka rešenja koje su pomalo čudna, a možda će biti dobra, vidjet ću. Tematike s novog albuma, da li su proživljene? Apsolutno sve. Sve pesme su ili neka prošlost koja me opet vezuje za sadašnji trenutak, ili su neke situacije koje su zaista, čak i zamišljeni. Imam jednu pesmu koju sam, sanjao sam John Lennona i napisao sam pesmu kako mi se oni javljaju u snu i kako smo zajedno pisali neke reče, neke nebuloze. Ovi se moji smeju, ali u stvari neke čudne reči koje do sada nisam imao, jer je jako teško posle toliko pesama da napravim nešto što već nisam rekao. I onda sam se trudio posle 2 godine, eto, najveći mi se u problem stvari reči. Đole Balašić je uključen tu, pravi možda 2 teksta, ali ostalo sam sve ja, i onda je teško napisati to, a da ja budem zadovoljan, onda mi treba malo više vremena, ali s ovim što sam uradio do sad sam zadovoljan. Za kraj vas moram pitati, da li je ikada pronađena djevojka iz pjesme Svijet je lep kada sanjamo, a zbog koje ste i došli u konflikt s jednim vašim prijateljima? Ne Svijet je lep, nego te noći smo se potukli zbog nje. Bravo, bravo. Da, svakako sa Zlajom, koga smo ja i ti pominjali, pa nikad, mislim da je ona prošištala kroz naš život, kako je došla, tako i otišla. U stvari, sećam se da je, ja bih rekao da je Mostarka, on mi kaže, nije siguran, ali neke čudne tege toči imala, neki lep osmeh i piu, čao. Ali u svakom slučaju ostalo je jedno, ajde kažem, višedecenijsko prijateljstvo i jedna pesma koja me opet na neki način i vratila na binu 2008. Pisao sam je negde možda 2001. sam se dosjetio svega toga, ali prošle 7-8 godine dok ona nije ugledala svetlost dana. A kažem, eto, taj jedan lepi trenutak koji treba možda 5 minuta, zabeležio, eto, ostaje zabeležen u nekom trenutku.